Ovo su najbolji lifehackovi za vaš auto. Da ljudi, danas reagujemo na klip o kolima, znači jednostavno sam scrollovao YouTubeom i našao ovaj klip i bio u fazonu što ne bi reagovali zajedno sad, što da ne. Tako da, evo ušao sam u klip i možemo odmah da krenemo sa reakcijom. Znači kao što vidite ovdje, žena stavlja kao Jerrya i Toma u klimu i kao vrte se njihove noge. Okej, ne znam zašto mislim ovo je kao deo klepa, ali iskreno ovo je kao okej, kao fora, ali da li lifehack iskreno nije. Tako da kao jeste lepo, ali nema pojma šta bih rekao za ovo. Idemo dalje, znači retrovizor i izgazila na patku, okej. Šta će sad da uradi? Sad je izbušila ovu patku, rekao ne, ovo je guska, ne znam šta je, ćurka, nebitno. Sad stavila kao neki mali retrovizor na retrovizor, stavila nešto na retrovizor i kao vidi zoomirano. Okej, ovo je zapravo korisno i sviđa mi se ovo što sam vidio, ovo mi se zapravo dosta sviđa, ali opet malo spusti retrovizor, ne znam, bolje vozi, opet ne znam šta bih rekao, ovo mi se zapravo sviđa, neću reći ništa loše o ovome. Idemo dalje da imamo, znači sad ona crta po retrovizoru, nastavila je srce i šta je sad uradi da imam? Sad je zaklopila kao da on vidi srce, okej, i sad kao kad se slikaju šta bit će tu srce. Ovo uopšte ne razumem, brate. Upropastiš retrovizor zbog jedne slike, pa uzmi u Photoshopu samo stavi srce, je to toliki problem. Ali dobro, opet, ovo nije lifehack, mislim, kakav je ovo lifehack? Jeste bolje nego da si u Photoshopu 10 minuta i to stavljati, ali okej. Idemo dalje, šta ova radi, ovo nešto jede valjda i umaslile ruke od čokolade. Dobro, šta će da uradi, ne znam, vanjač, neće, šta, sad će onda i da maramice ili šta, ne, daće i balon, kao balon preko pa da numasti menjač. Pa, brate, ako je jedan, mislim, nema pojma, ne znam šta bih rekao, okej, možda, sad ćemo da idemo dalje, ajde, neću ništa pričam. Stavio je na menjač gumu i sad kao dok vozi može da pipa menjač bez da ga isprlja. Zar nije bolje da je sa tim istim balonom možda obrisala nekako ruke ili nešto, nemam pojma, ili ako već jede čokoladicu, nek se samo numasti ili ne znam šta bih rekao. Okej, jeste korisno, ali opet nije toliko potrebno, mislim, ponesi maramice sa sobom i lepo obriši ruke, a ne ovako, jer pipnut ćeš nešto drugo, možda radio ili nemam pojma. Dobro, ajmo dalje da vidimo šta ima, evo on sad gleda video, nešto kao za auto, nebitno. Nemam pojma, kao da zalepi neka svetla, valjda. Da menja svetla ispod, ovo jeste cool, sviđa mi se i vidiš sad ona je nešto palila i isto ima svetla, uzela je to nešto malo, nemam pojma, kao LED lampe koje zalepi ispod i sad joj svetli auto. Ovo jeste cool, znači kao što vidite, evo, izgleda mi dosta zanimljivo, ali šta bih rekao za ovo, pa sviđa mi se iskreno, ne mogu da kažem ništa loše za ovo. Sad ona šeta i da ima šta da uradi, otvara gepek i stavila je flašice na sedište i neku kesu, zanimljivo. Sada ona vozi auto i šta, možda će se prevrnuti sve, da, pašće dole, okej, šta je njeno rješenje za ovo? Stavila je nešto kao da drži verovatno ovdje. Zar nije bolje samo dole da stavite, znači da bi se išta da dole na dnu gdje stavljate noge stavite samo to i položite kesu i flašicu i neće pasti. Zamislite to koliko bi to bilo jednostavnije nego da uzimate ovo. Ovo mi iskreno nema smisla, apsolutno, zašto je uzela, mislim, da li radi posao, radi, ali možete i džabe to da rešite, samo stavite flašicu, mislim, neće se prosuti svakako flašica ako je dobro zatvorena i u kesi nije bilo ništa što je lomljivo ili tako nešto, samo položite kesu dole na pod i to je to kad već niko ne sedi tu. Dobro, šta će sada uradi? Ona je sela ovdje i hoće da pogleda, znači kao ovo neko stakle šta je, kao za sunce možda, protiv sunca verovatno. Okej, znači vozi i sad će, da li sunce, sad će nima nešto preko. Dobro, da, jeste protiv sunca i to. Opet jeste korisno, ali ako ti već smeta sunce, znaš što imate gore, bukvalno ovo na što je zakačila. Ovo imate tu, to služi za sunce, znači to spustite dole i možete, neće vam smetati sunce, možete da vozite dalje. Tako da, opet i ovo svetlo služi opet da bi vas vratilo na vožnju ako ste možda spavati ili tako nešto i da biste vi njega vidjeli. Poenta tog svetla što vam blješti u oči da vi vidite osobu koja je preko puta vas kako je ne bi udarili ili tako nešto. Tako da okej, idemo sad ovdje, ona otvara prozor, vadi iz džepa, ispala je kartica dole i ne može da je uhvati. Koje je njeno rješenje za ovo? Uzima neku gumu koju stavlja preko da je ne bi ispalo. Okej, jeste korisno, ali kako ćete vi ovo da nađete za vaš auto? Znači, bukvalno nemoguće naći za vaš auto ovo
Tako da ne znam šta bih rekao za ovo, bukvalno jeste korisno, ali samo pazi brate šta radiš karticom, ne znam. Ovo je jako teško naći, sad trebaš da nađeš za svoj auto, tačno ovo, tako da ovo je vjerojatno napravila ona sama, ali kao, znate već, na što mislim, stavila je karticu i telefon, dobro, i ovdje sa strane ovo i kao neće joj ispasti. Zanimljivo, idemo sad hauba i ona sad gleda pod haubom šta ima, ono, motor i to. Otvorila je i, dobro, šta ćeš sada uradiš, ono, nemam pojma. Gleda i uzima flashlight. I šta će sada desi, vidimo ovdje Toyotu, zanimljivo. Ispao je telefon dole. Ovo da vam se desi, ja ne znam kako. Znači, bukvalno su male šanse da vam se ovo desi stvarno. Mislim, ako ste već pred takvim nekim stvarima, nemojte držati telefon. I šta će sad uradi, stavit će nešto oko ruke. Verovatno kako bi, šta, osvetlila sada prste. Kao za prste. Ovo definitivno jeste korisno, ali opet, brate, ako si već na takvom nekom mjestu, to je kao da si ti sad na terasi, hoćeš da snimiš nešto i ispraviti telefon, pa stisni ga malo jači i neće ti ispasti, ako već znaš da si na takvom mjestu. Tako da opet ne vidim razlog da se sad zbog toga stavlja ovo na prste. Evo ona opet gleda pod haubom i zove je šef. Njoj su nekako prljave ruke, ne znam šta je rada pod haubom, nešto popravljala, nebitno. I šta će sad da uradi, kako će ona da se javi sad svom šefu. Uzela je telefon i izmastila je ceo telefon i nije uspela se javi. Ok, uzela je sada toalet papir, to je svoj ubrus, stavila je ovdje sajlu, ovu kako se već zove, vjerojatno sajla, i zakačali samo može da obriše ruke. Ja ne znam da li znate, ali ona može bukvalno da stavi ovo bilo gdje, znači na ravno i samo da ga povuče i da uzme dovoljno koliko je treba, ne mora da zakači ovako, mislim, totalno bespotrebno. Sada trošenje vremena da ovo kačite, samo stavite bilo gdje, na sedište negdje ili stavite sa strane na pored haube negdje i samo otvorite to, uzmete koliko vam treba i obrišite ruke. Ne mora da kači ovako, ali dobro, ajde, korisno je, generalno jeste korisno. Ova sada veže pertle i dobro, evo, bacila je flašicu, pije vodu i šta će sada se desi. Ajde, ona sad hoda, zaključava valjda auto i nema džep. Šta će sada radi kad nema džep? Ajmo da vidimo. Gdje ćeš sad, staćeš nešto razmišlja i uzet će gadget, neki kao stvar gdje ćete ubaci svoj ključ i to će zalepiti od ispod. Ne znam, generalno korisna stvar, mislim opet da li će neko da gleda ispod, neće. Opet gledat će možda pod gumu, ali ovdje neće realno neko naći vaše ključeve, tako da dobra zapravo stvar. Ali opet, ono, ne znam, ima neku torbicu ili džep, mnogo je jednostavnije nego ovo, ali dobro. Ali opet korisno. Idemo, ovo je sad opet u autu i uzima ovo ogledalo što vam služi za sunce. Znači kad sam pričao onome za sunce mislio sam o ovome. Znači ovo služi da vas brani od sunca, da vas ne bi sunce išlo u oči, nego samo vozite na normalniji. Evo je sad ona ne može da vidi od sunca, dobro, i otvara vrata, uzima ovo kao za sunce, ovo, znam ovo što je preko, sad to ona lepi na šoferku i ima da ga povuče gore i sad će sunce neće ići u glavu. Okej, ne znam šta bih rekao za ovo, mislim kao, kažem vam, već imate ovo gore, nepotrebno je ovo voliko, zato što vjerojatno će vam i smetati u vožnji, jer ovamo sa strane vam je svetlo, da vam je tamno i malo će vas boleti glava, tako da ovo baš ne preporučuju, ali opet radi svoj posao, tako da, eto, dobra stvar.